Bolje tako. Kako? Ali evo, samo spusti ta krila dole, to. Ovo? Da. A samo mi reći, što ste u pustinu ovako? Ma kako je stavio ovako? Dobro, bela majica. Ovdje se bela ne nosi. Puno ovo je dobro. Ajde. Ne sviđam se kako sam se... Daj ti ljubim ovo, Marko. Poljubio si me. Nisam. Ja! Ja! Jesi, snimila nas, se vidi, prati nas. Ja mi poljubio ovako. Nema, a-a. Aha. Maju. Kad se više te mogu se prisučiti? Evo, ajde, ljubavi da se prisučim. Ja, majica, što smo je znam. Taki, pošalji mu, molim te, par duksića, pocepala sam mu. Jebi ga, znaš imaš ludu ćerku, L veličina za mog Marišu. Šta da radim kad sam kretna? Napravo si debila, verujem da si ljuti na meni, na njega i na sve. Ali ajde, učini mi to. Eto, šta da ti kažem drugo?